Ludo zabavni bus stiže na cilj. Pa dobar vam dan, drage moje dame. Bilo bi mi drago da imam mene u peca. Ja mislim da će biti velika vriska. No jesu li farmeri spremni za ono što ih čeka? To mi je sada, imam još djece. Ko bude mogao, posle. Ko zna plesat? Zlatko, pokažete nam liva desna. Vidit ćemo večeras još. Ljubav je na selu. Nova sezona. Večeras u 20.15 na RTL-u. Gledajte 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Vojo.